Bog čuva nas, a ne mi njega. Mitropolit Atanasije Limasolski. Beseda na fragment iz poslanice svetog apostola Jakova. Približite se Bogu i On će se približiti vama. Očistite ruke grešnici, popravite srca vaša dvodušni. Jakov 4.8. Svi smo mi dvodušni. Šta znači dvodušan? To je onaj ko hoće istovremeno dve suprotstavljene stvari. Mi hoćemo Boga, ali istovremeno hoćemo i da živimo bez njega. Prigovorit ćete mi. Nećemo da živimo bez njega. Dobro, teoretski nećemo. Ipak naša dela govore drugačije. Ona pokazuju da smo robovi. Dvodušnost, dvoličnost je greh. Dvoličan čovjek pati od duhovne šizofrenije i hoće jedno, a čini drugo. Jedna stvar su njegove misli, a druga njegovi postupci. I svi smo mi takvi. Sam sveti apostol Pavle kaže: ja, jadni čovjek, ko će me izbaviti od tela smrti ove? Poslanica Rimljanima 7.24. Ko će me izbaviti od ove nesreće koju nosim u sebi? Odlučim da se pomolim, da se uzdržavam, da postim, mnogo toga. Koliko dobrih odluka donesemo svakog dana, a ipak ih ne ispunjavamo, nego robujemo i ponašamo kao ovce na uzici dok nas odvode na drugu stranu. Koliko se puta naše sopstveno ja usprotivi i kaže nam: šta to radiš? Ne treba, stani. Ono se buni, a mi kao hipnotisani idemo dalje i ne shvatamo šta se događa. Zato što robujemo, i to robujemo satani. Strasti nas savladavaju zato što je đavo diktator. On je strašan tiranin koji neće našu slobodu. Neće da imamo sopstveno lice. To jeste dvodušnost, neiskrenost. Imati bukvalno dve duše, dva mišljenja, dve odluke, dva čoveka. Biti podvojena ličnost, neko ko živi životom crkve i istovremeno čini hiljadu drugih dela koja ga udaljavaju od nje. Sećam se sljedećih reči starca Pajsija. Živeo neki čovjek koji je išao u crkvu, molio se, plakao, činio zemne poklone i bio sav u umiljenju. Taj čovjek je ostavio snažan utisak na mene. U trenutku dok plače, rida i moli se, on ili pre ta kategorija ljudi, jer nije jedini takav, može da potegne nož protiv tebe. Dovoljno je samo da ga nečim isprovociraš. To je užasna skizofrenija. Za Petra Veliko, koji je ubijao ljude i svakojake stvari činio, kažu da je svakoga dana prisustvovao svetoj liturgiji. To je dvodušnost, licemerje. Ne može se tako. To znači da nešto nije u redu. Kako je moguća takva podvojenost? Zar nikakvog traga u tebi nisu ostavili ta liturgija, to je evanđelje, život u crkvi? Dobro, reći ćeš mi, a ko nije takav? Nažalost, svi smo mi takvi i zato sveti apostol Jakov dalje kaže: trpite i tugujte i plačite. Smeh vaš neka se pretvori u plač i radost u žalost. Ponizite se pred Gospodom i uzdignut će vas. Jakov 4.9-10. Reči svetog apostola su surove. Kao odgovor na sve naše patnje i našu dvodušnost, apostol savjetuje da trpimo stradanja, da plačemo i ridamo. Kako hrišćanin podnosi stradanje? Kakva stradanje? Dobro, i post je također stradanje. Mnogi kažu: ah, neprestano mi se jede u vreme posta. Ali mi zato i postimo da bismo osjetili glad, a ne da bismo bili siti. To post i čini postom, što osjećamo glad. Tresu mi se noge. Ništa, nek se tresu. Ne kažem da treba iznuriti i uništiti sebe, ali ne treba se ni plašiti takvog stradanja. Evo, ideš na svenoćno bdenije, noge ti klecaju, ali upravo to i vredi.
biti spreman da se umre, što kažu, ali stajati tam. Duhovne starice ne mogu raditi iz komfora. Hrišćanin treba da bude podvižnik, podvižnik po duhu, a biti podvižnik znači pretrpeti. Jeste li vidjeli nekada sportistu koji je postao sportista sedeći u fotelji? To nije moguće. Stalno treba trenirati, vežbati, iscrpljivati sebe. Tako ćeš napredovati. Stalno treba biti bodar, jednom je neko rekao. Geronda, tvoje reči su me dirnule i naterale da zaplačem. Porazile su me. Pa zato sam ih i rekao. Rekao sam to da bih te dirnuo, da bih izazvao snažan utisak. Rekao sam to da bi se ti zaplakao. Zašto bih ti inače rekao? Da te nasmejem? Zašto sam te uvredio pred drugima? Zašto sam te osramotio? Namerno. Nisam to učinio iz neznanja, ne. Namerno sam učinio da te ožalostim, da udarim na tvoj egoizam, da zaplačeš. Naravno, da zaplačeš. Zašto ne bi zaplakao? Šta da ti govorim, a ti da ne plačeš? Treba da se trudimo u duhovnim podvizima. Kada postim, ja to činim da bih se nečega odrekao. Kada bdim, to činim da bih se pomučio. Kada dajem milostinju, to činim da bih se nečega lišio. Ne dajem je ne znajući šta činim. Kad činim nešto, činim to da bih se iznurio i da bih to osjetio. Da li smo mi nekakvi mazohisti kojima se dopada da kinje sebe? Ne, ali greh se nažalost poistovećuje sa slastoljubljem. U grehu postoji naslada, postoji osjećaj prijatnosti, ne samo grehovna naslada, nego s bilo koje tačke gledišta i duševna i emocionalna i uopšte. Srce nas navodi na greh zbog svog slastoljublja, jer u njemu pronalazi zadovoljstvo. U vrlini isprava nema duhovne naslade, postoje bol, napor, stradanje i naravno trudoljubivost. Opozit slastoljublje je trudoljublje, to znači voleti rad, delati, osjećati umor. Treba iscrpiti sebe. Umoran sam, kažeš, i treba se umoriti. Zašto se ne bi umorio? Žalosno je ako si činio duhovne podvige, a nisi se umorio. Šta to znači? Kakvi su to onda podvizi? Kakav je to podvig ako se nisi umorio? To nije ni bio podvig. Razume se, u tome je tajna. Da, trudoljubivost radi Boga u duhovnoj borbi sadrži mnogo radosti i istinske duhovne naslade. Dok je radost od grehovnog slastoljublja prolazna, a njegova gorčina i zli plodovi postojani. Činjenica je da čovjek koji želi duhovno da se podvizava, najpre treba da postane trudoljubiv, da se potrudi, da se umori, da učini i duševni i telesni napor. Naprimjer, kada me drugi vređa, a ja mu ne odgovaram, zar to nije napor? Zar se u sebi ne pretvaram u zver i zar ne želim da ga rastrgnem? A ipak se uzdržavam i ne činim to. U pitanju je napor. A kad je drugi dosadan i htio bih da ga izbacim napolje, ali se suzdržavam da ga ne uvredim, kako se ne bih loše poneo prema njemu. Neko dođe i traži od mene nešto apsurdno, a ja ga ipak trpim i slušam. To me razumljivo umara, ali je vredno. Kažu da brak i porodični život također umaraju čoveka, ali i to je dragoceno. Taj umor, to svakodnevno umiranje u porodičnoj borbi. Postoje, na primjer, porodice u kojima se i muž i žena i deca ipak osjećaju usamljeno, neshvaćeno, odbačeno. Ne zato što su odnosi u porodici loši, nego zato što svak živi u sopstvenom svetu. To je velik napor, velika borba, veliko zlopaćenje. Poznato vam je da je duševni napor teži od telesnog. Podvizavati se telesno, bdeti, umarati se, postiti i tako dalje, to uključuje u sebe radost. Ima, da tako kažemo, neposredan rezultat. A duševni napor, to je nešto mnogo teže.
Nalaziti se na određenom mestu i svakodnevno doživljavati patnju, razočaranje, odbačenost, živeti u istoj kući s mužem koji te svakoga dana odbacuje, sa ženom koja te odbacuje, sa decom koja te ne prihvataju, koja ne mare za tebe, kao da ih ne interesuje da li te ima ili nema, koja ne priznaju ništa od onoga što činiš za porodicu. Pa zar to nije askeza? To je askeza. To je mnogo teže od drugih stvari. Bolje otići u njivu i kopati čitav dan nego da te drugi odbacuje i zagorčavati život prigovaranjem. Hiljadu puta je bolje lomiti kamenje nego da ti drugi slama srce ili uništava živce svađama. Shodno tome, askeza se pojavljuje u različitim vidovima i obuhvata čitavog čoveka. Za nas koji uglavnom živimo u svetu, askeza se ne sastoji samo od telesnih dela. Naše mučenje nije samo telesno, jer u svetu mnogo toga ne možemo da uradimo. Ali dobro, poći ćemo na svenoćno bdenije, pomolit ćemo se uveče čak i ako smo umorni. Dobro, ne možemo da učinimo više od toga, jer nam nedostaje snage. I svaki dan trpimo. Šta da se kaže? Strašno je koliko čovjek može da se umori od toga. Znate, ima takvih ljudi koji mogu da vas iscrpe, da porazgovaraju pet s vama i slome vas, pa će biti potreban čitav dan da se oporavite. A drugi će ti pričati čitav dan i nećeš se umoriti. Ne znam da li je tu problem u čoveku. Kaže ti par reči i strašno te uznemiri, dok ti sveti ljudi donesu spokojstvo. Ili evo još jedne situacije. Na poslu među našim kolegama, odnosno u okruženju u kome živimo. Pre bi otišao sam u planinu nego da živiš sa teškim ljudima. Da, to je mučenje. Trpeti radi ljubavi Hristove i ostajati tamo. To je zaista podvig, patnja. Šta se zapravo događa? Kroz to mučenje, kroz taj bol i plač, rađa se uteha Božija. Čovjek koji ne strada, ne dobija utehu od Boga. To je zakon. Hoćeš da te Bog uteši? Ako utehu pronalaziš u ljudskim stvarima, Bog te neće utešiti. Ako pronalaziš utehu u onome što te okružuje, ne očekuj utehu od Boga. Bog teši ljude koji su zaista postradali, one koji su pretrpeli uvrede, prezrene i odbačene. Reći ćeš mi, dobro, ali ako ja nemam takav problem i ako je sa mnom sve u redu, šta onda? Ako je s tobom sve u redu, ako ne moraš da se trudiš i ulažeš napore, onda to treba da činiš po sopstvenoj želji. Ukoliko se bez tvog truda sve u tvome životu odvija dobro, napore potraži sam. Povedi dodatnu borbu, jer čovjek se spasava ili dobrovoljnim naporima kad svoju volju, kao što smo rekli, pritisneš postovima, molitvama i svakojakim podvizima ili naporima koji su iznuđeni. Ne kažem da muž treba svakodnevno da se ruga ženi, ali on to ipak čini. Na tvoje muke su iznuđeni napor, ti ih nećeš, nisi njihov uzrok, ali one su tu. Onda pretvori u korist to što imaš, u duhovnu korist, radi sopstvenog dobra. Ili imaš nekakvu bolest, nekakvu nevolju, čiji uzrok nije u tebi, nego se pojavila sam. To je dobra mogućnost, to je podvig koji možeš da podneseš i pretvoriš u korist za sebe. Dakle, ako si već primoran na napore, treba da ih iskoristiš i Bog će te utešiti. Ako pak ne moraš da se potrudiš i sve ti ide od ruke, onda treba da podneseš dobrovoljne napore, da se prihvatiš duhovne askeze. Sećate se šta je kazano bogatašu. Sinko, seti se da si ti primio dobra svoja u životu svome. Evanđelje po Luki 16.25. Dok si bio živ, sve je bilo u redu. Imao si sve što si hteo. Nikada ni u čemu nisi oskudevao. Niko nikada protiv tebe ništa nije rekao. Već si se nauživao u svome životu. A sad više ničeg nema. Za to vreme Lazar je trpeo zlo i zato je sada utešen. Zaista, čovjek koji je osjetio utehe Božije shvata da su one neuporedive sa ljudskom utehom. Ni sa čim nisu uporedive. Apsolutno ni sa čim.
Jedna žena živjela istinskim duhovnim životom. To nisu bile prosto emocije ili varljivo osjećanje. A njen muž bio je pravi tiranin, zlikovac. Ne možete ni da zamislite koliko ju je mučio. Godinama je svašta trpela od njega. Viku, pogrde, psovke, sve što je vaš um u stanju da zamisli. Najgore od svega je što su se i deca podigla protiv nje. Ima da se svakodnevno žrtvovala radi njih, svakoga dana ispijala je gorku čašu nezahvalnosti i grubijanstva. Njena deca su odrastala u loše ljude, ali imala su svetu majku. Kako bilo, jednom je ta žena došla do granice svojih snaga i rekla je: Bože, ne mogu više da izdržim. Teško se razbolela, a muž uopšte nije mario za nju. Šta je dalje bilo? Pošto je bila duhovna osoba, imala je takvu utehu od Boga da se neprestano molila u srcu i Bog ju je zaista neobično mnogo utešio. Usred tih strašnih muka i nevolja, ona je osjećala veliku utehu od Boga. U njenom slučaju zaista ne govorimo o nečemu običnom, nego o meri svetih. Ipak jedanput je kao čovjek ili po dopuštenju Božijem kazala: Ne mogu više, ne mogu da izdržim, Bože, ne mogu. Muž ju je ponižavao i telesno i duševno. Nije joj dopuštao da odlazi u crkvu, da se pričešćuje. Bio je kao demon. Pošto je tako došla do granice trpljenja, uveče se pomolila. Muž ju je toga dana izbacio iz sobe zato što mu je rekla da hoće da ode do crkve. I čula je glas Boži u sebi: Dobro, uzet ću ti ovo iskušenje kako bi imala mir. Od narednog dana muž je postepeno počeo bolje da postupa prema njoj, a nakon 15 dana postao je kao jagnješce. I šta se dogodilo? Njena molitva postepeno je zamrla, izgubila ju je. Muž joj je govorio: Hoćeš u crkvu? Dobro, idi. Hoćeš da kupiš nešto i podeliš kao milostinju? Slobodno, kupi i podeli. Ona je u sebi blagodarila: Slava Bogu, 25 godina sam čekala i konačno dočekala. Da, dočekala je, ali izgubila utehu Božiju. Bog je nije tešio kao ranije. Lišila se molitve, toplote koju je ranije imala. Nestalo je plamena u njoj. Oh, šta se događa? Obuzelo je očajanje. Šta će biti sada? Drugim rečima, ako bude utehe od muža, hoću li izgubiti utehu od Boga? Zato je počela da se moli: Bože moj, šta mi je sada činiti? Ali šta da kaže? Pretvori opet moga muža u zver. Ona to ne može da kaže. I onda ipak se molila, kako je znala i umela, molila se. Poslije su se pojavila druga iskušenja i tako dalje, dok nije nanovo otkrila sebe. Isto su učinili i sveti. Zašto su birali udaljena mjesta gdje nema ljudske utehe? Zato što su opitno znali da što je više ljudske utehe, to je manje utehe od Boga. Otac Zaharija mi je pričao o ocu Sofroniju. Napomena, vladika Atanasije očigledno ima u vidu arhimandrita Sofronija Saharova, učenika prepodobnog Siloana Atonskog, i njegovo duhovno čedo arhimandrita Zahariju, duhovnika manastira Svetog Jovana Krstitelja u Essexu, u Engleskoj. Kada sam živeo u pustinji, imao jedan paket mlijeka u prahu. Za svoje potrebe govorio sam sebi da će mi taj paket biti dovoljan za 3-4 dana, za jednu sedmicu. Šta treba da učinim da bih dobio još jedan paket? Da odem i kupim. Jednostavna logika, zar ne? Ali logika pustinje govori drugačije. Hoćeš da imaš dva paketa mlijeka? Daj paket koji imaš, pa će doći dva. Drugim rečima, da bih imao dva paketa, davao sam jedan i Bog mi je slao dva. Davao sam dva i Bog mi je slao četiri. Zašto? Zato što tamo nema ljudske pomoći, nisi u svetu. Nikada neću zaboraviti kako sam u mladosti živeo u Kapsali na Svetoj Gori. Tamo je pustinja, kad padne sneg zimi, svi smo bili blokirani, nije bilo moguće doći u posetu. U gorama, u šumi, po 10-15 dana nisi mogao da vidiš suseda. Kad kažem sused, mislim na bilo kog brata koji živi pored tebe, makoliko to daleko bilo.
Ipak ti je sused, pošto ga vidiš ponekad. Jedan put smo uzeli neke stvari i odneli ih jednom starcu koji je živeo ispod nas. On je živeo sam. To je ljudski, odneti mu nešto. Malo biljnog ulja i drugi stvari. Jer onda, evo, doneli smo ti nešto. Veliko hvala, prenesite moju blagodarnost vašem starcu. On vraća deo onoga što mu je doneto. Ali to je sve za tebe. Ne, ne, evo, ovo će biti dosta za danas. Dobro, a sutra? Eh, sutra, Bog zna, ne treba za sutra. A gde je živeo? Ne u gradu, pored bakarnice, nego u pustinji. Nije imao odakle da uzme za sutra, ali pošto nije imao ljudske pomoći, zaista je imao pomoć Božiju. To je istina. Govorim vam iz svog nevelikog opita. Čim je nešto ljudski nemoguće, onda se umeša Bog. Ipak to se događa kada čovjek dođe do krajnjih granica svojih sila. I kada on dalje ne može, dolazi do susreta sa Bogom. Treba međutim izdržati taj put do krajnje granice, a da čovjek ne padne u malodušnost i kaže ne, dosta je, i povuče se natrag. Treba doći dotle, treba imati tu snagu i verovati da te tamo čeka Bog. U protivnom, ako počneš da postupaš drugačije, lišavaš se utehe Božije. Znate li vi da čovjek može da izgubi utehu od Boga i zbog najobičnijih stvari u koje se nada? Jer Bog veli da je srebroljublje greh i da je mnoštvo drugih stvari također greh. O čemu se tu radi? Suština je u tome da ovo potkrada naše srce. Nije greh imati novac. Ja vam kažem da bih hteo da postane milioner, jer imati novac nije nešto loše. Ali on ne treba da potkrada tvoje srce. Ako umeš da sačuvaš slobodu i da pravilno upravljaš njime, onda ćeš lako ući u raj. To je ključ koji otvara vrata raja, ali isti ključ otvara i vrata ada. Nije problem u novcu, nego u tome da se srce čovekovo sačuva, da ga ne potkradaju novac, ljudska slava, položaj, nije važno šta. Neka to ne potkrada tvoje srce kako bi ono ostalo s Bogom. Evo još jednog primjera iz monaškog života. Na Svetoj gori ponekad bi se pojavili lopovi, koji su pljačkali monahe i pri tome im se čak posmevali. Imali smo takve priče. I šta da radimo? Najlakše je opljačkati monaha. Živi sam u gorama. Tako je neki monah uzeo dobru bravu i postavio na vrata svoje kelije. Ali dajte da najprije ispričam drugu priču. Bio je jedan starac, naslednik Hadži Georgija. Došli lopovi da ga opljačkaju. U keliji je imao starinske ikone. Vezali su mu ruke, noge i usta da ne bi vikao. Rekao im je, molim vas, pre nego što me vežete, odvedite me u crkvu pa me tamo svežite. Zašto? Da bi bio u hramu. I kada me svežete, otvorite mi knjigu kako bi do jutra pročitao službu da je ne propustim. Svezali su ga i ostao je tako da čita. Kasnije su ga pronašli susedi. Ništa strašno, rekao je. Mada su me vezali, uspio sam da pročitam službu. Oni su samo uzeli neke stvari i otišli. Ali da se vratim na svoj primjer. Naš sused je otišao i kupio katanac. Ovo neće moći da otvore. Neka dođu, uzalud im je. Da, ali kada je uveč uzeo da se moli, Boga nije bilo sa njim. Izgubio je molitvu. Zašto? Bog mu je rekao, polažeš li ti nadu na bravu ili na mene? Ko čuva tvoje obitavalište? Katanac ili ja? Do te mere se osjećao razobličenim da je skinuo katanac i odredio sebi za pravilo da 40 dana spava sa otvorenim vratima. Naravno, plašio se i zbog najmanjeg šuma skakao je sa kreveta. U Iverski manastir je po moru došla ikona Presvete Bogorodice, a prepodobni Gavrilo Iverski je također idući po moru došao do nje i uzeo je, pa ju je doneo u manastir. Oci su je postavili u sabornom hramu, ali ujutru su je pronašli kod manastirskih vrata. Gospode, pomiluj, koju je uzeo? Dobro, opet su je odneli u hram, ali sutra ujutru opet je bila na vratima.
i treći put su je postavili u hram da bi je ponovo našli kod vrata. Zaključili su u hram. Tada se presveta Bogorodica javila igumanu i rekla mu je: Geronda, ja ću čuvati vas, a ne vi mene. Od tog doba ikona presvete Bogorodice stoji kod manastirskih vrata. Naravno, monasi su ta vrata iz poštovanja zatvorili, pored su postavili druga i podigli kapelu u kojoj se ikona i danas nalazi, zbog čega se i zove portatisa, to jest vratarka, jer Bog čuva nas, a ne mi njega. Bog je tamo gdje nema ljudskog, ljudskih uteha, ljudskih sila. Bog je naš cilj. Kada je kod nas sve u redu i kada imamo mnoštvo dobara, treba da blagodarimo Bogu na tome što imamo, da ga proslavljamo zbog svakog dobra koje posjedujemo, ali da ne zaboravljamo na trudoljubivost, provodne napore u askezi, i telesnoj i duhovnoj, u svakoj askezi koja zahtjeva trudoljubivost, jer trudoljubivost nas oslobađa od strasti i greha.